donesu sve kako treba. Lako, probavljivka ćemo da ostati. Ja kažem da je najdosadnija, ali nema već. Krištenje je proteklo sve u fenomenalnom redu i stvarno se radujemo zbog toga. Kako ste se osjećali tokom ceremonije? Tokom ceremonije stvarno ono baš predivo neke osjećaje, stvarno. Ja kad kročim u taj manastir, to je nešto stvarno nešto neopisivo, stvarno neki neopisiv, blažen, onako prelep osjećaj. Zašto ste se baš odlučili za taj? Pa zato što se jedan od razloga je zato što se Luna krstila tu. Ona se krstila u istom manastiru, a drugi od razloga je što stvarno nam prija, baš nam prija energija tog manastira. Kad god smo otišli tamo, uvijek smo se osjećali fenomenalno, baš nam je bilo našo. Da li jedva ste čekali prvi godinu? Kako? Da li jedva ste čekali prvi godinu? Pa jesmo, evo možemo. Da, jesmo, naravno. Jesmo. Iskreno, najviše sam čekala to krštenje. Ne znam, nekako sad sam nekako mirnija, spokojnija, znam da sam ne zaštićena dalje Boga i to mi je bilo jako važno. Prelepo je bilo, naravno onda ovaj deo ovdje je naš privatnik, gdje su naši najbliži ljudi. Nema šta da kažem, možda vam se prelepo i danas se protići u najboljem redu do kraja dana. Sad je sve odlično, ja sam... Nas ne čaka, da li plaće, da li se veseli, pošto sada ide... Ona, kad su ljudi u pitanju i kad su ljudi oko nje, ona je presrećna. Tako da ona stvarno sad trenutno uživa, malo je spavala danas, a ono, baš se vidi energija neka u njoj. Jer kad su tu deca, kad su ljudi, kad je društvo oko nje, ona se osjeća stvarno savršeno. Tako da mi je u odličnom raspoloženju i hvala na pitanju. Luna, jeste li danas ili kada ste se venčali? Pa, mrtva trka, ali... I isto. Da, isto, da emocije su onako, ne znam, različite, iste i velike. Ja sam rekla da ću plakati, još uvijek nisam. Možda se sudržavam, možda čekam neki trenutak. E pa neću, dosta sam ja plakala vama na Izolte, na 24 sata, dosta mene. Sad plaćam u 4 zida. Da, pa razgovaramo mi često o tome, naravno planiramo, ali danas baš ne. Ne zavisi ni samo od nas 100%. Naravno. Kako je suđeno, tako će biti. Da, kako će biti, da. Da. Ali imamo da kažeš u planu, naravno. Jel bi voljeli dječaka posle ove devojčice? Voljeli bi, iskreno voljeli bi dječaka, voljeli i to je lepo pitanje, hvala, da. Voljeli bi sina, ali opet i da bude čerkica, da je živa i zdrava, dobrodošla kod nas. I pet čerkica da budu, nemamo nikakav problem, apsolutno. Ali naravno, lepo je kad imaš i čerku i sina i sve je tako malo pomešano. Sin bi se zvao Luka i to smo već odavno. Kada bi eventualno to... Da. Kad smo bili u vezi, već smo pričali da će se čerka zvati Mija, sin Luka. I ništa nismo menjali. Tako, čekamo Luku. Da. Luna, mi smo pričali sa Gajem, on je rekao da ima puno savete u vezi. Kad razgovarate, nama zanima šta priča. O svem. Imam potpuno otvoren odnos s svojim tatom. Mogu da pričam s njim o svemu. I one ružne i one lepe stvari uvijek su maksimalno za mene da me ispoštuje, da me posavetuje, da me razume. Tako da volim što je pa kao odnos inače sa svojim roditeljima, od Melena do tako sa njima i meni to govore. A mako kako odnos imate? Mi imamo savršen. Ja malte ne kao sa svojim jednim od najboljih drugova da pričam kad pričam sa njim. Znači, što se Gagija tiče, apsolutno ono, maksimalno povjerenje, maksimalno poštovanje. Ja ne znam ono, šta bih mogao da kažem. Kako ona se ponaša sa tvojim? Kako? Kako ona se ponaša sa tvojim? Pa također, da. Ima i maksimalno povjerenje i poštovanje. Nema tu. Kad oni dođu, to je sve oko njih, apsolutno. Nema nikakvih problema. Marko, vrlo ih poštuje. Kao porodica, oba porodica. Da. Kako? Slažemo svi. Da, slažemo se, stvarno. Da li je bilo teško da li je bilo teško? Nije. Pa ne. Naravno, bilo je tu razne stvari, ali bitno je da je sad sve kako treba i zaista je se tako. Nije ono kao da pričamo neki čarami, a laže, ljudi ne veruju. Očekuju neku ekskluzivu, neke loše stvari, samo traže nešto da ih kupu, nešto lošo opet u svemu, neki rad, ali zaista je sve kako treba. Nema... Ja Gagija potpuno razumijem u svemu i onako, kako bih rekao, Gagija je onako dosta sa ulice. Ja sam delom slični su njih dvoje. I slični karakter imamo. Još u vagi, u dosta se razumijemo.
Čak nekad možda se i Gagi i Luna ne razumeju, više se razumeju. Da. Ja i Gagi, ja stvarno. Ima i takvih situacija. Manje i vikendicu otkrilo se gde je. Jeste, video sam. Pa mi nismo želeli, ali nema veze, ne ljutimo se, naravno. Očekivali smo, šta da radimo. Ali svi smo oduševljeni, mislim, lepo i svi imali samo lepe reči. Naravno, to su lepe stvari, ne treba da se krivo, ok, ajde manje više lokacije, ali nije ni to. Lepo bi bilo da smo imali neki mir, ali opet smo znali da to neće biti mir, naravno, jer... Ajde, nije Britney Spears da ima mira, kamo pa ne. Tako je. Marko, urma je. Sad malo na internetu ukucaš Britney Spears, nađeš joj kuću za dve sekunde. Pa jeste, pa evo, mnogo dobro, piši muži u leto na večanje, ti može nisi ukućen, ja sam ja nju pratim, tako mi stanje. Da. U leto je čovjek, nemoj nama neko da leti ovdje. Da ga ja odmah, ono, da, po kratkom postupu. Kako? Za sad ne. Reklamiramo jednu agenciju, tamo radimo, imamo jedan vid saradnje sa jednom agencijom, ali je. Još uvek nismo realizovali kupovinu. Oduševili smo stanovima, iskreno, ja bih sutra kupila, sve bih prodala, ovdje otišla tamo da živim. Da, Turska je prelepa i trenutno je dosta povoljna. Da li će to biti za godinu dana, veliki znak pitanja. A ste primate goste u Eto selu kad budete napravili u Panatu? Naravno, primat ćemo goste, ali sad da li ćemo raditi možda neki vid iznajmljivanja, verovatno aludiraš na to. Da. Može da se desi i to. Ali vidjet ćemo polako, o tom potom. Bitno je da mi to imamo tamo, da to sve stoji kako treba. Ja bih rekao da se verio, jeste čuli da vozine su upućeni, šta vi kažete? A ako je on rekao, mi mu verujemo. Jel vam se sviđa njegov izbor? Sviđa nam se jako. Dobrodošao. Vedrana je savršena devojka, voli ga, vole se, srećni su, promijenila je mog tatu skroz i vole bi dostanu do kraja života. Marko, je li Burma na kraju odneta kod se... Nažalost, ja nemam Burmu trenutno. Još uvijek je slob. Još uvijek nemam Burmu, ali otići ću... Nisam stigao još, tek smo stigli iz Turske. Nisam stigao da je nabavim, tako da otići ću da napravim istu Burmu. Osveštaću je kod sveštenika i... Na koji te način Luna čuva od obožavatelja? Da te ne preotvim. Ma nemam ja obožavateljke u tom, ne. Ma da li to mogu? Nema ni potrebe da me čuva, ne. Ma nema potrebe. Tebe? Pa oni znaju da ja nju volim kod Boga, tako da se ni ne trude previše. Da. Tako da opušte. Neka doza ljubomore u vašem odnosu. Sad će svi da kažu lažete, zaista. Nema. Zato što mi... Gradimo našu vezu isključivo na povorenju. Nismo više vezu. Pa dobro, ali ja i brak gledam kao vezu, ono, znaš, vezu dvoje ljudi koji su krunisali brakom. Tako. Da, nekako, ne znam, možda nije kod svih tako, ali ljudi nekako znaju da smo mi u braku, da imamo dete, i onda, da li, znaš, ono, ne osuđuju se da rade takve stvari, uvijek se zaista nemamo prostora za to, niti ja dajem njemu povoda, niti ome, smo stalno zajedno, da. Sve radimo zajedno, ne postoji mi nikakva jedno. Sumnja. Ne, zaista je tako. Kad se rekli, jao, što sam se rečio, što mi je ovo trebalo? Ne. Nije u jednom trenutku. Ne. Budući da imate sobstveni reality na YouTube-u, da. Koliko mjesečno zarađujete? Pa mi... Je li veće od prosječne plate u Srbiji? Pa mi ne govorimo o ciframa. Ne volim, da, ja isto baš ne volim. Ja ne volim o ciframa da pričam, ali... Šuškajte se da ste napravili pare od stana. Šuška se da smo napravili pare. Znate vi kako je kad kupujete stan? Ajde, daj ovamo, daj odavde, daj odande. Sa svih strana smo skupili novac i kupili stan. Iskreno da vam kažemo. Ali konkretno od jedne stvari nismo kupili. Niti smo kupili od YouTube-a, niti smo kupili od ušteđevinje. Nego sve zajedno kad se to skupi, kupili smo stan. Da. Je, hvala vam da ne znam. Ćao, drugari. Ćao, drugari. Da li nastavljaš muzičku karijeru, kako je to? Za sad ne, iskreno, već sam par puta to rekla. Nikad neću da kažem nikada, zauvijek, ali za sada se ne pronalazim u tome i ne. Trenutno malo odmara od toga, da. Da se ja umašam. Uvijek se ti umašiš. Uvijek. Kakvi su planovi za leto? Ja volim, ja sam i rođija. Kakvi su planovi za leto? Što opet na more negdje? Povrlo. Obavezno. Mi je mnogo dobro odnela put, to nam se baš svidalo. Avion nije osjetila, dva leta je prespavala, u dva leta se onako igrala, šarmirala putnike. Tako da, 100% ćemo ići još jednom, zato što je prijalo i slana voda i more i sve, to je mnogo prijalo, 100% ćemo ići. Sad gledamo malo da se vrućine smanje, to će verovatno biti na kraj leta. Zadruga 6, vi ušli ponovo kad bi dobili neko primavnju u ponovu ili ne? Ne,
No, no. Kako no? No. No. Ne, ne, ja navijam. Respektovali smo, nas je Mija, imamo totalno neki drugi život, to je naša prošlost, ne bežimo od nje, ali ne želimo više. Maksimalno smo se distancirali i ovako nam prija. Da. Ali zbog čega ste to učili, da nikad više nećete učiti? Pa ja nikad ne volim da kažem nikad, ali jednostavno... Ja kažem. Da, jednostavno... Pa ne, pa ja sam rekao nikad, ali svakako nema potrebe. Znači, mnogo ružnih stvari smo poneli odatle, nema potrebe da se ponavljamo za takve stvari. Ne, ja sam da odgovorim, ja ne baš govorim o tom pitanju, ne plašim se ničega, nikad u životu nas je neustrašio ono što ste mogli da vidite, ali sam rekla uvijek u životu sebi kada budem dobila dete, nikad u životu ne bi se ovom detetu uvijedila. Učinila i tako nešto, prvo da uđete svog deteta, ne postoje te pare za koje bi ostavila svoje dete, a drugo ne postoje pare za koje bi povala sa sobom na tako. Hvala, uživajte. Hvala vama i uživajte u ostatku proslave.